lupače. To je činjenica, brate. Je stvarno ništa, ali majke mi ništa, brate, devojka. Znači, glupak, kad mislim, stvarno nije inteligentna za bilo koji zadatak, za bilo koju priču, za bilo šta, brate. Stvarno ništa lično, stvarno glupa devojka. Samo od sebe. Šta će ti to? Nema ne osnovnu školu, bre. Ti se jesiraš tada. Kao sad svi na mene, na glumi žrtvu, bre. Zna da ti je otac bolestan i sve da namerno provocira. Nemo da se snimaš. Nemoj bre, neću da neću baš da te tešim zbog nje. Znači, iskulira se. Kod mene, ponovno, što sam otvorila pred svima, jer smo tražili ti pumpicu, što smo tražili pumpicu.